Da otvaramo tortu. Evo i od Gold je neki poklon, brate moj. Uzeo sam ti jednu torticu. Ovo je, brate, za tebe, evo ti jedna torta. Žele ti Goldi, žele ti drugari. To je to, ljudi, jedna lepa tortica. Zoki, dobar poklon. Kako ti se čini? Fina, a? Za mene za sada. Voliš tortu, Zoki? Volim što ne. Ljudi, uzeli smo sad jednu lepu torticu. Zajebavamo se i sve to, tako da... Kako ti se čini, Miki? Da, fenomenalno. Misliš da je bolje korona i rimski? Čekaj da ti probamo. Hoćemo da probamo? Hoćemo da probamo. Ajde ti, Zoki, probaj. Nećemo unutra. Kakav auto. Čekaj da mi neko... Bravo, Zoki! Ovo nije tako loše. Co, bre? Tako je vrtela krug. Čujem se kako je živeo. Kako je vrtela. Vidite da probamo toto. Mnogo dobra. Jel dobra torta, Miki? Bravo! Ovo je pravi poklon. Uzeo sam ti jedne gaće, brate moj. Gaće su lepe, brate. Uzeo sam ti gaće i to su 6XL. Hoće biti dovoljno. Taman, brate, Ovo je za njegovo veliko dupe. Za veliko dupe. Za muda pa. Baš su lepe. Dobro, ja. Šalim se, Miki, šalim se, mislim. A, Kakve sad ćemo gaće. da vidimo, znači, Mogu bi da koliko- ugasiš muziku i to. Miki, šta misliš, šta je ovo? Šta misliš? Ne znam, misliš. Šta ti se čini? Jel ti se čini kao nešto? PlayStation 5, ne znam. PlayStation? Šta ti misliš, Roki? Nemoj da ga diraš. Nemoj, čekaj da... Šta ti misliš? Šta je ovo, bre? Nemoj gledati s druge strane, samo odavde. Vidiš kako izgleda. Šta ti liči? Rolls Royce. Električni trotinet, okej. Ti si rekao PlayStation. PlayStation ili kompjuter, tako ne? Kompjuter? Pa ti imaš dobar kompjuter. Pa da. Ne želim život ko u drami. Ništa, Miki, to je to. Pokazujemo ti šta ti je Gold i Bicikla. kako ti se čini Miki? Bravo! Kvad! Kako ti se čini? Kvadić, je lep, ovdje je mašnica. Ajde da ga izvadimo. A ko to vozi? Sad ćemo što... Jel fin, a? Bravo! Jel fin, Miki? Ljudi, znači, nisam htjela da mu kupim veliki motor, jer Miki ono nema položeno, ovo može onako, do radnje, ovo ono, kako ti se čini Miki? Mnogo lepo, vano. Bate lepo ovo. Ide ti na mešavinu, imaš mešavinu benzina i čega beše? Da. Aha, ima to dizel. A kako se to vozi? Ne se pali. Miki, ustani da ti pokažem. priču! To mora da Ajde se ti probaj, registruje. Zoki, ajde probaj. Da, mora da se registruje, ovo vam je kao auto. Da, ko autić. Da znate kako to ide? A čemu? Da se odvrne gorivo, ovako. Mnogo lepo. Ajmo! Idemo! Sad sedi Miki. Ima priču, bre! Ovdje kočiš, sa dve kočiš, a ovdje dodaješ gas. Ajmo Miki!